Pa mi smo svesni da mladima u Pirotu treba dati šansu i ne zalažemo se deklarativno za mlade kao neke političke stranke, već iz istinski. Dokaz za to je da je drugi na našoj listi student od koga mnogo očekujemo u perspektivi. A naravno kad smo saznali za jednu porodicu koja zaslužuje pomoć, onda smo iz svojih sredstava kao koalicija sakupili novac za računar i danas smo ga predali. Želimo da mladi u Pirotu napreduju, da mladi u Pirotu imaju budućnost i da nam se obrate ljudi koji imaju talentovanu decu, a zaslužuju pomoć. Mi smo tu da ponovo pomognemo.